Jer je on ipak čovek koji je bio na neki način blizak nama, ali opet i na distanci. Mislim da su ljudi prvenstveno dolazili zato što je bila dobra ekipa, ne zbog komandanta što je bio jak. Koliko vremena je poklanjao navijačima i uvek nas je pozivao i na večere i na ručkove i... Zezanje može da bude, brati, i bez dopa ovoga, onoga, znaš. On je bio protivnik toga veliki, on je čak nekima i zabranio da dolaze na stadion zbog te droge, ali... On u suštini nije ni znao, ni mogao da zna ko je narkoman tu na tribini i ko nije. Kada su navijači svojevremeno pravili neke gluposti i kada se zaista dosta alkohola pilo, on je održao jedan sastanak na kojima jasno i glasno rekao, ja mogu da imam mnogo više ljudi na stadionu kad bi napisao imam besplatno pivo na tekmi, ali meni nije cilj da imam takve navijače. Bilo je i loših susreta sa njim, brate, kad dolazio i cepo nam je zastavu i šamaro je, brate, ali, brate, mi smo i dalje nastali da idemo. Niko se nije plašio toga. To zbog Arkana, to su se ljudi mnogo prevarili, brate, to ti je jedna velika priča, mi smo se borili sami za svoj status među navijačima. Ja smatram da je on bio vođa navijača. Iako je bio predsednik kluba, on je za mene bio vođa navijača. Alo, Ustaše, belosvetski plaćenici i crnokošuljaši, ovde novi komandant Laslova, Željko Ražnatović Arkan. Da li se čujemo? Evo stojim pored vašeg komando kamiona, ovde osvojenog, i pored vaše ustaške zastave koja je sada prljava od blata našeg. Godina mene deda i ćale vodili su na Zvezdinu utakmice, navio sam isto za Zvezdu, ali isto me vodio i na Obiliće utakmice, pošto klub iz kraja, više sam gledao sam kad mi je postala tribina i ništa, samo penzioneri su dolazili. Navio sam za klub za koga su me natrali da navijam, bukvalno natrali roditelji kad se rodiš ili ti stavaju Partizanom u Zvezdi šal, znači ja sam za Obilić krenuo samo zbog ortaka, zato što je klub iz kraja i to je to, znači kapiram da je bolje zezanje kad su na manje navijačke ekipe. Znam sve likove, znam ko je kakav, znam ko će da uskoči za mene, ko neće, razumeš, tačno se zna sve. I to je taj trip. Nekad je ovde bilo malo drugačije, sad su neke stvari promenile, sad je policija malo u neku ono, žešćim fazonu nego što je bila tada. The boys in blue don't miss out on our dedications. ACAB. Oh, coppers are bastards!
Ovi su te tukli za što si bio protiv Miloševića, sad te tukli što si Srbin, razumeš, što se boriš za srpstvo. Odeš u Novi Sad, kažu ti marš u beogradski pašaluk, razumeš, staviš mu onako, razumeš, on ti bio pedrekom po glavi, ti ništa, šta mu možeš, razumeš, ono, suprostaviš mu se, oni te samo povlače, ono, kao, ma pusti budalu, ne možeš mu ništa. Pritom se zove ko neko južno voće, ne znam, ja pinjo, ono, njom tato, razumeš, ajde da me bio neki Lazarević, pa da kaže, to Lazarević udri me, razumeš, nego me bio neki pinjo, ono. Još mi kaže, maš iz mog grada kod je šerif. Znači, dovoljno je sasvim malo ljudi da bi se napravio neki incident da piše tebi novinama. Ja mogu rad da izbije zbog nas, mislim, ono što se desilo u Novom Sadu, eto, kao neke nacionalne manjine. I opas, imali smo incident pre par dana na utakmici Vojvodina Obilić u Novom Sadu, kada je razapet transparent za Temerin osveta veternik i zapaljena zastava Republike Mađarske. E sad, to je sve lepo i krasno, uz malu činjenicu. Tada je policija intervenisana, uhvaćeni su počinioci, ispostavljaju se da su svi počinioci iz Beograda navijači Obilića koji su autobusima došli na stadion Vojvodinu u Novi Sad. Ja lično, ja nisam fajter. Znači, ne mogu za sebe, ja evo iskreno kažem, ja nisam fajter. Znači, ja jednostavno ne volim da se kao ne volim da se bije. Što? Mislim, lako je biti jako u nekoj većoj grupi, razumiješ, od ono 200 ljudi i to, znači, treba biti faca, brate, kad je vas ono 30, znači, nas je realno na tim posljednjim gostima da se bilo po 30 ljudi, znači, to je meni ovo jednostavno totalno fazon.